Ćao dragi ljudi, dobrodošli kući i dobrodošli u još jedan novi video. Boga mi, nije me bilo skoro dvije nedelje, bila sam jako vredna, spremila sam vam jednu fenomenalnu novu radionicu. Radionica se zove Upoznaj svoje emocije, živi srećni život. Kao što sam naslov govori, radionica je o emocijama. Naučit ćemo konačno kako nam se to grade emocije, kako to kroz emocije gradimo vibraciju, kako to kroz emocije gradimo misli, kako to kroz emocije gradimo akcije i delovanja koja posle prenosimo u spoljašnju okolinu, zašto se negde vrlo, vrlo često nalazimo u situaciji da želimo da kontrolišemo svet, šta se iza toga krije, kako da prepoznamo negativne emocije i kako da od njih naučimo nešto, kako da se dovedemo u situaciju da razumemo šta nam negativne emocije poručuje. Povezat ćemo se jako mnogo sa energijama naših roditelja, zato što vrlo, vrlo često imamo određene emocije prema mami ili tati, nekad su mnogo lepe, nekad su manje lepe i te obično manje lepe nas koče kroz život i negde ih projektujemo nekada u partneru, nekada u prijateljstvu, nekada u poslovnom svetu, a nekada prema sebi samima. Pričat ćemo zaista na razne teme, meditirat ćemo, afirmirat ćemo, spremila sam vam fenomenalne tehnike, fenomenalne vežbe, ostalo su zaista samo još dva mesta na radionici, tako da evo, ukrala sam ovih prvih minut i po da vam negde malo zagulica maštu o radionici. Ostavit ću link moga Instagrama i moju web stranicu u opisu ovog profila, tako da gde god da ukucate Jadranka Petrović Edner možete me naći, informisati se detaljnije o radionici i prijaviti se. Ajmo mi sada na današnju temu. Današnja tema je, kao što vi već sada vidite, sadašnji trenutak. I ovo je negde tema koju ste mnogo tražili na Instagramu, kada god bih ostavila onaj boksić da mi napišete šta biste voljeli da bude sledeća tema. Međutim, jedna od mojih polaznika od poslednje radionice od Nula do Heroja me je jako, jako inspirisala negde na ovu temu, zato što mi zaista možemo da živimo ostvarenje svojih snova i zaista možemo da živimo ostvarenje nečega o čemu smo maštali do pre mjesec dana, jednu godinu ili pet godina, ali ako to ne primetimo, mi bukvalno ne znamo da to živimo. Mi bukvalno u našoj realnosti ne vidimo šta nam se dešava i živimo i dalje u ubeđenju da se ništa nije promenilo i da eto tako životarimo neki život koji nema neku višu svrhu, koji nema neki viši smisao i mi nismo sposobni da dođemo do onih momenata koje su ostvarenje naših želja. Dakle, kao i uvek probat ću da vam objasnim sve kroz primere. Jedini i osnovni način da naša svest bude prisutna, to jest da u trenutku kada nešto preživljavamo i doživljavamo, mi zaista znamo da to preživljavamo i doživljavamo 100% svim svojim čulima, svim svojim emocijama, fizičkim osjećanjima i umom, jeste da budemo prisutni u sadašnjem trenutku. Sada, kada ja kažem sadašnji trenutak, mnogo od vas će verovatno se zapita, pa kao naravno da živim u sadašnjem trenutku, jer čim sam živa, tu sam. Rečenica čim sam živa, tu sam važi. Ali isto tako rečenica čim sam živa, tu sam ne važi. Koliko vam se puta desilo da sedite negde na kafi i da niste uopšte primetili kada vam je recimo konobar ili konobarica donela to što ste naručili. Ili gledate neki film i ukapirate da je prošlo celih 5 minuta nakon što ste vi svesno primetili kada je bila poslednja scena. Ili razgovarate nešto sa nekim, u jednom trenutku ste odlutali, osoba vas pita je li tako, ili hoćeš li, ili nećeš li, ili daj mi neki odgovor, a vi ste u fazonu, joj izvini šta si rekao. Ili vozite se negde kolima i posle 5 minuta ili čak sat vremena, čak su mi to ljudi pričali, ja nisam vozač, ali verujem da će neko od vas koji je vozač dati neki svoj primer. Ljudi su mi pričali da nakon sat vremena ukapiraju da su stigli na odredište, a uopšte ne znaju kako su tu došli. Znači, mehanički su vozili. Dakle, da, mi fizički jesmo prisutni u sadašnjem trenutku, jer sadašnji trenutak je vreme i prostor u kome se nalazimo po svim zakonima fizike i po svim zakonima univerzuma. Ali, ako naša svest, to jest naš svesni um,
nije prisutan u sadašnjem trenutku. Mi ne možemo da pohranimo informacije koje taj sadašnji trenutak nosi da bismo u mozgu razvili svest o tome šta se dešava. Dakle, da bi postojala u našem mozgu, u našoj stvarnosti, u našoj realnosti, to što se dešava u određenom trenutku, mi u određenom trenutku moramo biti 100% prisutni. Ukoliko nismo, mi ne vidimo šta se dešava, ne prepoznajemo šta se dešava i naš mozak ne može da dobije signale od naših čula da kaže, aha, danas se desilo to i to, danas mi je prelepa konobarica donela, ne znam, kafu i na njoj je bilo srce ili na njoj je bilo naslikan list. Ili, jao, kako sam vozio predivnim predelima. Ili, gospode, koliko je divno to što ti se desilo danas dok slušam nekog sagovornika i zaista pratim šta mi priča. Dakle, jedini način je da shvatimo da živimo život i kakav to život živimo ako naučimo da budemo u sadašnjem trenutku. Kako da naučimo da budemo u sadašnjem trenutku? Sad je to jedno od najvećih pitanja. Ono što je jako dobra stvar za sve nas jeste da se to uči i jeste da se to vežba. Dakle, niko se nije naučen rodio. Naravno, ako učimo malo dete od godinu i dve, ajmo ljubavi da dišemo, ajmo da primećujemo boje, ajmo da primećujemo oblike i nastavimo da učimo malo dete da programira svoj mali mozak tako da je u trenutku tu, da u ovom trenutku vidi šta se dešava. Ono što je najbolje za vežbanje sadašnjeg trenutka je meditacija. Zato što ćemo u meditaciji, bilo da je vođena, bilo da je meditacija u tišini, mi ćemo u meditaciji, to jest meditacijom, vežbati kako da umirimo misli i one koje nam budu dolazile, jer je apsolutno normalno da nam dolaze misli u meditaciji, naučit ćemo da ih primetimo. Ako naučimo da primetimo misli i ako naučimo da nam bude lagodno u tišini koja nam meditacija nosi, to jest u tom ušuškanom unutrašnjem svetu u kom jesmo, mi ćemo tu ušuškanost i taj mir mnogo lakše preneti u spoljašnji svet i mnogo će nam biti lakše da nam sistemi opažanja u stvari opaze i primete. Bože, evo, ja sada pričam sa vama i sve vreme primećujem ove divne boje sa ove strane. Onda dok pričam sa vama, ovdje iza kamere je predivno moje cveće na terasi i svaki put malo mi oko tamo ode i zaista sam u sadašnjem trenutku zadovoljna sam i srećna kako mi izgleda kosa. Zadovoljna sam i srećna i primećujem novu bluzu na sebi i u istom tom trenutku sam srećna i zbog toga. Zadovoljna sam i srećna zato što vam ovo govorim, zato što imam ovo znanje da vam prenesem. Zadovoljna sam i srećna što u ovom sadašnjem trenutku imam telefon koji će da snimi ovaj video, koji će da napravi sliku dobrog kvaliteta, zato što imam ovaj stalak na kom video stoji, zato što mi danas služi glas, služi zdravlje. 1001 mali razlog. Ovo je sadašnji trenutak. Ono zbog čega najviše izlazimo iz sadašnjeg trenutka jesu uverenja. Pod jedan, da moramo da brinemo o prošlosti jer to rade odgovorni ljudi. I pod broj dva, da moramo da brinemo za budućnost jer to rade odgovorni ljudi. Prošlost i budućnost ne postoje. Ajmo jednom za svagda da to naučimo. Dakle, Jadranka koja sam bila pre 2 godine, više u ovom trenutku ne postoji. Ne samo umno i ne samo duhovno promenjena osoba. Ja sam, ponavljam, biološki, hemijski, naučno promenjena osoba. Naše ćelije, sistemi ćelija, hemijski sastav organizma se menja. Za 8 godina apsolutno svaka ćelija u našem organizmu se regeneriše. Dakle, u ciklusu od 8 godina mi više biološki nismo ista osoba. Apsolutna dokazana, naučno dokazana istina. Dakle, molim vas, prestanite da brinete o prošlosti jer prošlost je iza nas. Svako dovođenje prošlosti u sadašnji trenutak radi 2 stvari.
prva stvar, ne vidimo šta se u sada dešava. Druga stvar, i dalje živimo i oživljavamo one emocije i one situacije iz prošlosti i vrlo često to radimo u negativnom smislu, sećajući se i dovodeći teške momente u sadašnji trenutak. Zbog toga ovaj sadašnji trenutak često doživljavamo kao katastrofu, često doživljavamo kao apsolutno nepromenjen život, jer mi dovučemo prošlost u njega. Ako ja danas sedim i razmišljam o svađi sa nekim bivšim partnerom ili razmišljam konstantno o svojoj operaciji, majkinoj smrti, momentu kada sam za malo izvršila samoubistvo i hiljadu drugih loših momenata, ja ih dovodim u sadašnji trenutak. Ne vidim šta je sve lepo u sadašnjem trenutku i moja bukvalno subjektivna strana, moj mozak u ovom trenutku meni kaže, život ti je danas sranje. Izvinite na izrazu. Druga stvar koju radimo, idemo i brinemo za budućnost. Budućnost se još nije desila. Budućnost mi kreiramo. Kako je kreiramo? Tako što smo fokusirani na sadašnji trenutak. Ako smo u sadašnjem trenutku fokusirani na brigu za budućnost, mi smo u sadašnjem trenutku zabrinuti. Mi već u sadašnjem trenutku definišemo tu budućnost kao zrelu za brigu i zrelu za brinjenje. Evo vam primjer jedne moje predivne polaznice radionice. Jedna divna, divna mlada žena koja je izašla iz jednog teškog braka, iz jedne toksične veze, koja je maštala o tome da izađe iz tog braka godinama, koja je godinama se spremala i psihički, fizički, materijalno za takav neki korak, koja je našla stan, živi u svom stanu, uživa, toliko benefita ima, slobodna je, radi, zarađuje, predivno izgleda, mnogo je radila na svom mentalnom zdravlju, mnogo je radila na svom fizičkom zdravlju, svakodnevno upotrebljava tehnike, upoznala je neke ljude slične njoj koje dopunjuju, toliko toga ima da pruži svojoj deci, Bože zdravlje, u jednom trenutku nekom novom partneru. I ona je na jednoj od radionica nama rekla, ja imam osjećaj da se meni u životu ništa ne dešava. Da, ja sam se razvela, da, ja sada živim u ovom stanu, da, sve je to divno, ali nekako ništa se ne dešava. Ja sam je zaustavila i rekla, samo malo da pomerim kameru, ja sam je zaustavila i rekla, stani, kako se ništa ne dešava? Ti si godinama maštala da odeš od nekoga koji je na razne načine bio loš prema tebi, ko te je na razne načine možda zlostavljao. Danima, godinama možda si maštala da budeš samostalna, da možeš sama sa sobom, sa svojim odlukama, da odeš uveče da spavaš i ujutru da se probudiš. Godinama si maštala da budeš samostalna. Danas si zdravija nego ikad, godinama unazad radiš na svom mentalnom zdravlju. Imaš divan odnos sa svojom decom, upoznala si nove ljude, kako se ništa ne dešava. Dešava se ispunjenje tvojih snova, dugogodišnjih snova, ali ako se nama to dešava, mi smo konstantno ili u prošlosti, brak mi je bio katastrofa, to i to mi se desilo, bila sam žrtva zlostavljanja, šta god da je u pitanju, u mom slučaju, operacije, siromaštvo, ne znam, loše i neuspešne veze, suicidne misli, jako malo novca, ili kako ću dalje, šta ću dalje, treba mi novi partner, treba mi više novca, treba mi bolja ocena u školi, treba mi novi auto, treba mi hiljadu i jedna stvar, mi u stvari propuštamo da su nam se snovi već ostvarili u sada. Ali mi ako nismo u sada, mi to ne znamo. Jer smo konstantno ili negde ovde ono što smo bili pre 5 dana, godinu ili 5, ili negde ovde brinući šta sve u životu treba da nam dođe. Žalimo za onim što se desilo, patimo za onim što se još nije desilo i ne vidimo u stvari da smo već srećni. Ja se iskreno nadam da vi razumete ovo što vam pričam, jer se zaista uvek trudim da na najjednostavniji način ovo predstavim, da bi me neko koji u ovoj priči već duže vreme razumeo, ali isto tako da bi me neko koji je možda prvi put u životu upalio motivacioni video i pogledao ovaj moj video, takođe razumeo što bolje.
Dakle, imate moj video Pazi koga vuka hraniš. I to vam je onaj primjer gdje sam ja u Norveškoj živjela u drugoj zemlji, željela da odem iz Srbije, otišla iz Srbije, bila udata za čovjeka svojih snova, imala rođenog brata u istom gradu, imala nekoliko fenomenalnih prijatelja u istom gradu, ali konstantno sam živjela traume iz detinjstva, konstantno sam se brinula da li ću dobiti norveške papire i u stvari nisam vjerovala u to i konstantno sam preživljavala da će me izbaciti iz Norveške. Nisam bila u sada, jer ja u sada imam više novca nego ikada, živim u predivnoj zemlji, imam brata pored sebe, imam prijatelje, imam zdravlje, imam muža koji me voli i njegovu porodicu. To je bilo moje sada koje ja nisam vidjela i koje ja nisam doživljavala. Ja sam bila tada u jako teškom mentalnom, psihičkom stanju, ekstremno depresivna, ekstremno agresivna prema sebi i drugim ljudima, jer nisam doživljavala svoju sreću koja je fakat bila tu. Koju su drugi ljudi mogli da vide i ono što su drugi ljudi vidjeli je bilo to. Ali ono što sam ja doživljavala je bilo prošlost, budućnost. Ja sam doživljavala pakao i ja sam imala najgoru godinu života. Dakle, kada ste u sadašnjem trenutku, morate zaista da živite ono što se dešava sada. Ne ono što je bilo juče, ne ono što možda može da bude sutra, nego ono što je sada. Dakle, dok gledate ovaj video, obratite pažnju kako izgledam, kako se nasmejem, kakva mi je energija u očima, boje oko mene, boje na meni. Obratite pažnju na emocije koje vam ovaj video budi, možda nešto od toga zapišite. Ujutru kad se probudite, obratite pažnju na prvu stvar koju ugledate u sobi ili ako je soba u mraku, da prosto obratite pažnju na taj prvi udah koji udahnete. Obratite pažnju kada hodate, da li pada kiša, da li greje sunce, koliko je toplo, da li duva vetar, kako vam vetar jednostavno, ne znam, mrsi kosu, gladi obraze, osjećate na suncu. Neko nikada u životu neće moći da ustane iz kreveta i da ode negde. Ako radite bilo koji posao, nevezano da li ste srećni i volite to što radite ili ga radite zbog materijalnih dobara, probajte samo da primetite da zarađujete od toga posla. Kada ste u kontaktu s ljudima, probajte da ih slušate, probajte da vidite i da osjetite njihovu energiju na licu i u tom prostoru između vas koji je vibracija. Probajte da osjetite i da zaista date na značaj svojim emocijama. Kada pijete vodu, osjetite tu šolju, čašu, flašu, što god da držite u svojoj ruci jer imate zdravu ruku koju mi držite. Osjetite taj gutljaj koji vam prolazi kroz grkljan i kroz dušnik i kroz jednjak. Kada se tuširate, osjetite tu vodu na svome licu, šampon koji će da miriše. Kada peglate kosu kao što sam ja moju pre 2-3 dana, osjetite tu mekoću kada je dodirnite. Kada stavljate lak na nokte ili odete negdje na manikir i pedikir, osjetite tu zahvalnost zbog toga što imate zdrave ruke i zdrave noge i mogućnost da sebi priuštite neki tretman. Kada grlite voljene ljude, grlite ih zaista u tom trenutku. Osjetite taj zagrljaj, osjetite tu ljubav, osjetite tu emociju. 1001 način je da budemo u sadašnjem trenutku. Toliko u ovom videu, ne želim da traje previše dugo, zaista sam probala što konciznije da vam ovo objasnim, da vam dam nekoliko primjera koji mogu da vam znače. Od srca vas molim da u komentarima ispod videa ostavite svoje načine kada ste u sadašnjem trenutku, kada niste u sadašnjem trenutku i kako ste to osvijestili, kako ste osvijestili da vam je ceo jedan dan prošao u brigama o sutra ili u žaljenju od juče. Naravno, želim da vas zamolim da zapratite moj YouTube kanal, to je crveno dugme pored moga imena. Pritisnite zvonce ako želite da vam dolaze obaveštenja. Pošaljite ovaj video nekome kome može da znači. Podijelite ga na svojim društvenim mrežama jer ovakva videa zaista nekome mogu da promene i da spasa život. Jedva čekam vaše komentare, uvek vas od srca molim da ih ostavite zato što znam i pišu mi ljudi konstantno da komentari ispod videa znače jednako, ako ne i više od mojih videa. Jer neko nešto u videu može da ne razume, ali onda ako vi ostavite u komentaru, može da razume. Bog vas blagoslovio, setite se koliko ste voljeni, setite se koliko ste blagosloveni sa svime što u ovom trenutku imate, ne bacajte svoje bisere u blato, jer neko danas moli za ono što vi možda uzimate zdravo za gotovo. Volim vas svim srcem i vidimo se uskoro u novom videu.
neka vam služi. Ćao!